gospodine Šojiću, dobrodošli. Ja, dobar dan. Gospodine Šojiću, vi dolazite sa lica mesta. Molim vas, možete li nam reći šta se konkretno dogodilo, zbog čega je izbila vatra, da li su pitali instalacije, slučaj, nehat ili imate možda neke druge pretpostavke? Mogu li da sednem? Ne možete, gospodine Šojiću, da sedite. Ja. Ovo je jedan blic razgovor, nema ovde stolica. Nego... A klecam sam u nogi. Molim vas, možete li da donesete jednu stolicu? Molim vas. Samo posrđem. Dajte. Posrđem. Jo. Izvolite. E tako. Zahvaljujem. Vama je ovih dana, ako su... Ovako. Vama je ovih dana, ako su tačne glasine, ponuđeno mesto u vladi i članstvo u nekoliko upravnih odbora. NIS-a, EPS-a, JAT-a, Vinče, Ovče, nešto u Borči i danas je izbio ovaj požar. Vidite li vi u tome neku vezu ili mislite da je u pitanju puka koincidencija? Čašu vode. Pardon? Molit ću, čašu vode. Molim vas, dajte čašu vode. Ja. Evo vam i voda. Naguto sam se dima. Dobro. Dobro, ja, gospodine Šojiću. Izvinjavam se. Nema problema. Možda se i osjećam. Molim? Na dim. Ne osjećate se. Kada bi me onjušili, osjetili bi da se osjećam. Da ne onjuši. Mladić, da se osjećam, da se osjećam. Kao da ste stajali pored roštilja. Hvala. Na ovo osveštavanje prostorija stranke od zdravog razuma prošao sam, gospodjice, ko će vap na roštiljadu. Jeste li povređeni? Usmuljen sam. Šta ste? Usmuljeni su mi obrve. Kosa mi je osmuljena. Pantalone nagorele. Gde su vam nagorele pantalone? Pa ja nisam teo da dođem s te nagorele pantalone. Zato se izvinjavam vama, gospodjice, i vašim gledalcima što sam došao ovako rasparen. Gore kocke, a dole pantalone sa štrafte. Jer su mi one pantalone na kocke, one su mi osmuđene i nagorele, dok sam spašavao partijsku zastavu. Šta, vatra je uhvatila i vaše pantalone i zastavu, sve to? Pa zastavu, gledajte, gospodje, gledajte. Ogledajte, od razuma ništa nije ostalo. Zaista, zaista. Ovo strašno, gospodine Šojiću. Ali molim vas, možete li vi sada da nama kažete šta je bilo u pitanju? Neki kvar na instalacijama, slučaj, možda nešto treće? Baš izgore. Treće. Strahujem da je to treće. Ali na šta ciljate konkretno? Ne želim da preliminiram, gospođice, ali vi znate da sam ja polivan s vodu. Da, znam. A sad sam osmuđen s vatru. Mislite sada... Moram da prođem i kroz vatru i kroz vodu, nažalost. Sumnjate li onda na onog gospodina Pantića? Neću da nagađam, jer nemam čvrsti dokazi. Samo mogu da slutim ko je taj pali kuća i čiji on eksponat. Htjeli ste reći eksponent. To ste vi kazali. Dobro. To ste vi kazali. Ja ću samo da kažem ovo. Njih vaća panika! Koga? Braćo, zagoreo sam po nogavice, osmuđen sam po obrve, ali nisu me uplašili, braćo. Ali o kome govorite? Razni tajfuni, obogaćeni na račun naroda, organizovani kriminalci, znaju da je ključ od vladu u moje ruke i hoće da me uklone. Znači tajkuni, gospodine Šojiću. Jer im odgovara haos i bezakonje u državu. Ali neće da može, tajfuni. Ja idem dalje. Do kraja.